Srbija. Srbija orilo se dvorištem osnovne škole 8. septembar. Danas, prilikom posete mlade reprezentacije Srbije igrača do 21. godine toj školi. Posle prijema kod direktorke škole, neki od mladih reprezentativaca su odgovarali na teška pitanja mališana iz novinarske sekcije te škole. Posle toga su na terenu za mali fudbal šutirali penale sa devojčicama i dečacima, a atmosfera je bila kao na pravoj fudbalskoj utakmici. Gosti su bili oduševljeni ovom posetom i kompletnim utiskom sa priprema u Pirotu. Kao što ste vi rekli, drago mi je kada vidim ovoliko dece i da vole fudbal, da vole reprezentaciju u ovom lepom gradu Pirotu, gde su nas ljudi baš lepo ugostili, mnogo prijatni ljudi i mnogo mi je drago zbog ovoga. Uslovi, trenirali ste ovde, u nedelju odlazite u Sofiju, kažete gostoprimstvo, sve bilo onako kako zaslužuje reprezentacija. Tako je, i više nego što smo očekivali, sve je bilo na visokom nivou i zahvalan sam gradu Pirotu na tome. Nama je sigurno drago što smo danas ovde, pogotovo što smo došli u Pirot, prijatno se osjećamo ovde, narod je gostoljubio, ono, tako da je baš fino. Juče smo bili kod gradonačelnika prepodne, evo danas došli do školice, tako da su utisci stvarno izvrsni. Vredno radite, nije ovo šala, igrate protiv Bugarske, ali da li je bilo vremena da obiđete grad, da eto, vidite neke detalje, da malo upoznate Pirot? Pa iskreno nismo do sada obilazili grad uopšte. Malo prošetamo tu oko hotela, malo dalje ko hoće i to, ali nismo išli neki obilazak, nadam se da će biti sutra ili preko sutra, tako da... Su uslovi su dobri, teren je dobar, sve super. Gostoljubi narod, tako je sve super. Za mališane je ovo bio poseban doživljaj. Strpljivo su čekali u redu da dobiju autogram ili se fotografišu sa mladim fudbalerima, od kojih će neki, verujem, u budućnosti biti velike zvezde srpskog, ali i svetskog fudbala.